Alo. Alo. Ama čuješ? E? E, šta radiš? Čujem. Ništa, gledala sam jedan romantičan film. Koji film? Romantičan. Boli me kurac. Kako si ti? Ja, onako odličan, što? Pa, rekla se da te zove, pa rekao, može imaš nešto mi kažeš, nešto, nemam pojma. Evo ništa ti kaže, ko htjela sam te čujem. Aha, e pa super. Pa šta ima kod tebe? Pa nema ništa po starom i tako. Ideš mi se skarom. Pa fino, fino. Pa da, da po starom. Sutra radim i eto tako. E pa super, super. Kako se zove, a kako ideš, busom ili? Busem. Da. Pa fino. Kojim busem? A vidim ovaj, ti si nešto, što bi se rekao, nadrkan. Na, odakle si to? Pa, prvi komentar ti je bio, htjela si nešto da mi kažeš, što ti je bilo ono, poglasio da si bio nadrkan, onako, tako si rekao. Činiti se. Baš sam happy danas. Prvo komentar. Možda se na meni učinjela. Pa da. I tako. Šta još ima novo? Samo... Nema ništa se po starom. Da, još mi se skarom. Pa znam, htjela sam da malo pričati sa tobom, pošto je meni dosadno. Ako ti imaš neka obaveza, neću ja smetam. Ma opušteno, evo još malo pa idem da spavam. Ovoj... Kako se zove, treniraš nešto? Ne. Ne. Da. I tako, evo sad ja jedem ljuti čips, a voliš ti ljuti čips. A volim, kažem, volim. Pa i treba da voliš. Fino. Kako se zove? Baš fino. Pa da. Ništa je priča, ako hoćeš o nečemu, ja nemam ideje. Nemam ideje. Da. A kad ćeš da legneš da spavaš? Pa uskoro, umoran sam. Umoran? Da. Haos. Da. Treba sutra, kako se zove, da idem nešto bivšoj ženi, da uplatim alimentaciju. I tako. Sve bolje i bolje. Pa sve bolje i bolje, vidi. Da je dobra, ne bi bila bivša. Pa da. O bivšima sve najbolje. Ma, o mrtvacima sve najbolje, o bivšima sve najgore. Pa primetila sam da ti imaš ženu bivšu, šta god da ti je. Da, pa kako si provalila to, evo ti? Ali primetila sam da imaš Instagram. Sve sam me provalila, tako da ne moraš ti ništa da mi govoriš. A, namazna se. Imam neki stari, kako se zove, ovaj, koji ne koristim, koji sam otvorio pre... Znaš ono kad imaš igricu, pa kao uloguj se u igricu preko Instagrama, ali to neko slabo koristim. Tako. Opa, baš lepo. Pa, sve lepše od lepo. Samo ne znam što si ti lagao. Mene nisi lagao, samo si lagao sebe. Pa, bukvalno. Za sve. Kako se zove? Pa ja bukvalno sve sad znam. Ne bar niko ništa da mi kaže. Pa, to ti kažem. Šta slušaš od muzike ovako? Od muzike, sve i svašta. E, ja isto, što se kaže, od Silvane do Nirvane. Da. Ovoj... I tako, ništa. Ajde, idem da se spremam za spavanje, pa se čujemo. Imam jedno pitanje za tebe. Ajde, pucaj. Hoćeš iz pištolja ili iz puške da pucam? Iz mitraljeza. A dobro... Ovako... Ja više ne znam kako da ti verujem. Pa nikako svi muškarci su isti. Pa da. To ti prva stvar. Pa da. Ništa, ajde, slušamo se sutra ako se zove. A druga? Aha, druga, ima još jedna, ajde, čujem. Ima. Ajde, reci. A kako se zabušiš to sa mnom nešto više odnosima, onda se odluči sa kim ćeš da budeš.
kako da odlučim, između koga i koga. Nećeš tako lako biti. Dobro, dobro, polako. Pa dobro, nego, ma, čekaj, brate, pitam. Između pereš i tim neki, ja stvarno ne znam, a moraš da biraš. Između koga da biram? A mislim, ako hoćeš... Između koga? Pa ne znam. Nisam te razumeo. Pa nisi mi razumeo, pa sad ti rekao da imaš ženu, a... Rekao sam da imam bivšu ženu. Mislim, to je odano sa... Alo, alo, polako, saslušaj me, kažem, imam bivšu ženu. To... A pa to ti isto. Pa ti, ne znam, se zajebavaš ili si glupak, to isto kao da ja tebi kažem da je tebi isto. Pa ja sam ba, brat, ozbiljno... I ti imaš ozbiljno. Bivše momke, je li tako? Ali ti imaš bivše momke? Nemam ih. Kako ih nemaš? Raskrštila sam za njim. Pa nemam, raskrštila sam za njim. Pa to ti je bivši momak onda. A, vrate mi, ne vrlo. Nijedan. Nego šta ti je on? A šta ti je on? Ništa mi nisu. Pa tako ni meni ova ništa nije. Ništa. Bivša... Nisam ni vaduk sam. Pazi, kad se kaže bivša žena, to se... Slušaj, bre! Da, kad ti kaže... bivša žena... A, ne, serijeno me slušaj. Kad se kaže bivša žena, to se misli nekada mi je bila žena. A sadašnja žena je sadašnja, a ja nemam sadašnju. Tako da, ti jasno sad. A da ti je žena, ti bi mako burma. A nemoj ti mene na... Odakle mi je burma? Znači, ja... A koju burmu nosim? Gde mi je burma? Pa ja sam se sve vidjela. Ako je burma crne boje, onda okej. Ej, znaš šta? Da. Ako hoćeš da budeš sa mnom, teško ćeš da budeš sa mnom. Upravo si, evo, raskinut ću se ženom. Ne znam što sam lagao, se zove. Od razgovora od juče shvatio sam da si produhovljena i ti si ta koja mi treba u životu. Aha. Samo... Ali svi smo ljudi, svi grešimo. Svi grešimo, evo, priznajem svoje grehe. Aha, pa ja sam dosta puta grešila, ali ništa neću da grešim. Samo ću da uzem i da bijem ljude, eto. Tako je najbolje. Tako je najbolje. Pa da. Dobro, samo se ti mene pazi. Nemo da završiš opet gde si bio. Gde sam bio? Pa ta službena tajna. Službena tajna? Ja zaboravio, imam puno službenih tajnih, za na koju konkretno misliš? Nebitno. Pa izuzetno je bitno čim si pomenula. Pa nebitno je, ja znam da se čuvam, da razliku od tebe. Šta si? Ja znam da se čuvam, za razliku od tebe. Upravo si. Naučit ću ja da se čuvam, ali eto, pogrešio sam, kajem se zbog toga. Samo ne znam kako ćeš ti da se čuvaš, kad ti uopšte ne znaš. Da. Za malo završiš u zatvoru. Ali bitno je da je... A vičer nimaš, kako si jedno rekao nimaš, 20 godina, a imaš? 20 i kusur, a i dalje me žele. Ima, kao da imaš 30, eto tako. E pa, to je pohvalno. Pohvalno! Pa da. Haos. Dobro, kad se ti odljutiš, ona misli ja i prijatelj. Pa, ali nisam ljut, ja te baš sam srećan na nas. Osjećam. Jel me voliš? Ja... Pa ja ne mogu se zaljubim u tebe, zato što ne želim da pogrešim, kao svaki put što grešim. To ti je pametno. Ali juče si napisala ono ljubavi moje, to mi je baš neko toplo bilo od srca kad sam video. Jesam, pa sam shvatila da sam pogrešila. Pa jebi ga, ljudi smo, svi grešimo. Evo, daj mi priliku da se ispravim, nećeš se pokajati. Možeš se zaraditi, da li će imati dečka jednom u životu. Molim? Možda ne budem ni imala. Pa da, bolje kvalitetno nemati nego imati nekog nekvalitetnog. O tako? A šta da imam jednog i šta da mi uradi? Da te poljubi. To je vrlo teško. Što je teško? Ti si teška. Pa vrlo teško, jer ako mene ne može tako kako su oni zamislili muškarci. A da? Ne, vidim da si posebna, drugačija si od ostalih. A kako sam ja to drugačija? Ajde, molim te me objasni, pošto ja ne znam. Pa emotivno si, slatka i tako, sve što ide s tim. I šta sam još? Pa nemam pojma, jebi ga, ne poznajem te, ono, danas sam ti tek prihvatio zahtev. E da, treba da mi se zahvališ što sam ti prihvatio zahtev. Oh, thank you very much. A, nema na čemu, i drugi put. Oh, yes. Oh, yeah.
Baby, baby. Oh my god. Oh yeah. Da, sad smo prešli da govorimo engleski jezik. Do you love Doggy Style? Doggy Style je pesma od Snoop Dogga, samo da, znači, nemoj da... Da tvoj ženski mozak tu sad nešto mnogo, ono, znaš, ovo i ono. Haos. Mislim, mi nekako kako ti objasnim, nema da se ljutiš, ali čudan si mi. Ja? Zbog čega? Pa ti si mi čudan, a... Pa to je dobro, zato što kad je neko normalan, to je dosadno, zar ne? Pa čudan si mi dosta ovdje. Šta? Čudan si mi od mojih ostalih bivših, nisi isti. Pa normalno, mogu misliti kako su ti bili bivši, ja sam do jaja, realno. Pa da, ne mogu da se... Čekaj, ti imaš bivše. Čekaj, jesi, ti imaš bivše. Ja sam rekao mojim bivšima, nekada... Pa čekaj, ali ako su ti bivši, to isto kod da su ti sadašnji, ti isto rekla malo pre. Jel' tako? Gde, ne zakapiraš se, ništa tako da boji da ne kapiraš. Oh my god. Ja nisam rekao da imam. Ma nisam ja rekao da imam. Ja sam rekao sa bivšim, ali koji sam imala, koji sam imala. A pa dobro, ja nisam mogao kažem imala jer sam muško, jebi ga, ali dobro. Nema veze. Kako si ti ovako, kako se zove, ovaj... Šta gotiviš još, tek smo juče počeli da pričamo, šta još voliš ovako, od hobija i to? Ovako od hobija? Da. Sve i svašta. Kao na primjer? Šta mi dođe pred rukom? Da, fino. Šta mi dođe pred rukom? Pa fino, kao na primjer. Šta mi dođe pred rukom, to mi je hobi. Pa sve i svašta. Sve i svašta, pa to je dobro, to je dobro. Ja isto, sve i svašta. Sve i svašta ima svoje ciljeve. Da, da. Kako ti to sad muzika? Gledam romantičan film. Aha, pa pauziraj to, broć, šta gledaš film dok pričaš sa mnom, pauziraj to. Ne, ipak ću da ga gledam sutra. E, pa to. A nemoj da ti se ponovi više dok pričaš sa mnom da puštaš bilo šta. Ne, za to imamo da pričam, ako ti nećeš, ne moraš. Pa ja pričam s tobom, vidiš da pričamo najnormalnije. Kako se zove, kad ćeš na utakmicu, hoćeš zajedno da idemo na utakmicu, ono, pošto vidim da navijaš za Zvezdu. Na utakmicu, samo ako hoće neko da me vodi na Zvezda Partizan. E, pa to. Si držala baklju nekad? Uff, nisam. Aha. Pa bi volao da mi pridržiš. Bisti? Što da neće? Pa da. Može jednom kad budemo išli na Zvezda Partizan. Sad će uskoro biti derbi. Pa da. I tako. Ajde pričaj nešto. Jas. Šta? Evo, sad ću samo da uđem u svoju sobu. Mhm. Jer nisam ušla u svoju sobu, a... Ovo je prvo stomak u sobu pona posle 15 minuta. Što se zove... Došao mi... Sad ću ja se odmijetam. Pa, trebalo mi nešto da uđem na spavu, došao kasno. Tamo da ja uđem u svoju sobu. A, pa super. Gde ti je pas? A? Gde ti je pas? Šta, gdje mi je? Gdje ti je pas? Pas? Da. A napolju, gdje mi je? A pa fino, a imaš i dvorište? Imam. E pa lepo. Čekaj, je li pas muško ili žensko? Kako misliš, imam puno vrsta. Pa mislim, kog je pola? Ono što si mi pokazala juče. Koji sam ti ja juče pokazala? Nema vez. No nekog... Pa ne, moraš da me posjetiš jer ja imam ne puno pasa. Kovrđavog. Aaaa, to je žensko, zove se Kruna, to je moj pas. A, pa to te pitam, baš je lepa. Samo pitaš.
Pa onako. Pa super, onda da ako me to pitaš. Pa da, ja imam dva ki se zove, muško i žensko. A pa, vidjela sam već na slikama. Pa, nisam ni sumnio, ispratilo se sve, a? Ispratila sam ja sve, druže. Pa da. Druže, Tito, mi ti se kunemo. Da sam ja ispratila, ali što ti nisi kod mene ispratio, to niko ne može. Verujem, ja sam tebe ispratio. Kako to, majke ti? Pa lepo je, bilo. Preko društvenih mreža, preko nekih poznanstava koje znam, ono, u policiji, čak sam ti saznao i adresu, ali to je nebitno. A koja bi adresa onda? Pa pazi, sve prisluškuju, tako da ne bih ti sad preko telefona otkrivao, jednom uživo. A reći to, pa moje, a pa nema veze što se prisluškuje, reći koja mi adresa. Nema tebi veze, ali ima meni veze zato što to kvari poslovnu etiku i mogu da dobijem otkaz kad se budemo našli, onda ću ti kažem. Pa ga, znači si mislio? Ne, seri. I tako ti kažem. Koliko si visoka? Ja kako sam visoka. Jok, ja, pa da. 155. E pa fino, fino. I ja. Fino. Da. Lepo. Šalim se, ja sam 175. Da. A možda ste da kažem, da. Da. Ako hoćeš da lijepo razgovaraš sa mnom, onda moraš lijepo sa mnom da razgovaraš. Pa upravo si. Koju si srednju ti išla, veš? Zaboravio sam. Pa ti reći da sve znaš. Pa da, ali hoću da te provjerim da li ti znaš. Aha. Mene niko ne treba da provjerava. Ne seri nego odgovori. Aha. Pa tako možeš s nekim drugim ne razgovaraš. A ja sam. Zato sam ja fakultet upisala za policiju. Sada niko tako ne može da razgovara. Znam, ja se to samo šalim s tobom, ti znaš da ja tebe volim. Čim sam čuo da navijaš za Zvezdu, ja sam juče sebi rekao, ovu ću da ženim. Znači, ovu ću da ženim, ni jednu drugu. Ovu ću da ženim. Znači, idemo na stadion zajedno, ne seri dok pričam. Idemo na stadion zajedno. A pa sad... Aha, reci, ajde. A pa sad više neću da navijam za Zvezdu, sad ću da navijam za Partizan. A, e, onda ću ja da navijam za Partizan. Ako ćeš ti, ej, i ja ću. Ako možeš ti, mogu i ja. A ona će da skoči za Pačkačkog mosta. Češ ti sa mnom? Normalno. Podrazumeva se. Ti nisi natačan, majke. Pa, ljubav je slepa. Znaš, ja od kad sam saznao za tebe, ceo svijet mi se promenio. Aha. Ma nemoj. Ma moj. Ma nemoj. A vi muškarci. Svi da, kako da ne. Da. Haos. Pazi da ti ne poverujem. Pazi da ti ne poverujem. Da, pa dokazat ću ti. Pazi da ti ne poverujem. A ne treba da veruš. Pa je, evo, jedan mi je dokazao, pa evo što sam dobila. Dobila sam, da ne kažem šta. Šta? Nebitno je. Pa sad me zanima, sad sam radoznao. Uše... Šta si dobila? Ovaj razgovor sad ničemu ne vodi. Vodi nečemu, sigurno. Ne vodi ničemu. Kako ne vodi ničemu? Pa ne, ja kad se kaže, kad ja kažem da ne vodi ničemu, onda ga ničemu ne vodi. Da. Fino. Da, jesi ti... Šta? Što nadrkan bio? Ko je nadrkan? Pa viđa sam... Pa viđa sam ti stav ko je nadrkan, ja sam vesel sve vreme. Ne, ti ga si mene pitao šta ja radi, ja sam nekakavljivni film, a ti si nadrkao na mene. Kako sam se nadrkao? Nadrkan. Odakle si to? Pa da ti si nadrkan. Dobro, ne, nego sam ja nadrkana. Dobro, ajde. Kako sam ja nadrkan? Jeli bre. Lidija. Ovaj razgovor ničemu ne vodi. Ma šta ti je bre, već si u PMS-u. Ničemu ne vodi ovaj razgovor.
Šta ti je, bre, srce, šta ti, nemoj tako. Kako se zove... Evo sad ja gledam nešto kako se zove na YouTube-u i tako je bilo ono... Viš da smo isti, ti gledaš film, ja gledam neke moje stvari. Ti i ja smo isti. Jesi tu? Najbolje! Šta je najbolje? Sam ja sve sadala o tebi, mm-hmm. A tebi je najbolje... Ne znam... Da li imaš na odgovor, zanima me, a pa se njima vrati. Kome bre da se vrati, misli normalno? Da. Mislim da se drugačije od ostalih, ali su se zajebali, ali nisi, ali su isti kao svi ostali. Pa jebi ga, svi muškarci su isti. Volim te, Lidija. Ja, mute sam. Ne, ono je glupo, ono stvarno veruje ovo kad je govorim. Predstavit ću da ložim grote ili ga. Gledaj, ako me zajebeš jednom, drugi put, treći put, teško ćeš da ne jebeš. Kako sam te ja to zajebao? Samo kažem. Pa ja samo pitam, s obzirom da vam je tek drugi razgovor, kad sam stigao da te zajebem, kad se još nismo ni upoznali. Haos. Ništa ako se zove, odmori onda do sutra, pa ćemo sutra da pričamo, ono, kad budeš raspoložena, pošto vidim da sad nešto... Da moram do sutra? Da, pošto si sad nešto nadrkana. Ne, ja nisam nadrkana, nego si ti nadrkana mene. Kako sam ja nadrkana? Ja sam raspoložen da pričam, a ti onda uzmeš, ćutiš i naljutiš se. I ko je tu nadrkan? Ti. Nego si ti. A po čemu? Nije mi jasno. Pa evo, kad si mene pitao, bio si nadrkan. Kako sam ja nadrkan? Daj, ženo, smiri se. Ja sam popuno smirena. Nisi. Ja nisam. Nisi. Misliš li znaš? Siguran sam. Ti reći da sve znaš o meni? Pa i znam sve o tebi. Hajde reći. Čak neke stvari koje ni ti ne znaš o sebi, ja znam. Hajde reći, baš bi volio da znam. Šta da te zanima? Sve. Sve. Sve, kad bismo počeli sve, završili bismo ono za 10 godina. A ja sad moram još malo spavanje, tako da drugom prilikom. Pa evo, reci nešto, nešto što si izvukao, ajde reci. Ja prvo sam ga uvukao, pa sam ga izvukao. Pa vidim da ništa ne znaš. Pa da, i ovo lutko kad bi ja počeo ti pričam. Gdje sam bila, ni šta sam radila, ni gdje sam bila. Pa bila si kući ceo dan, to je jasno. Pa sam. Bila si kući ceo dan, većinu dana, tako da to je jasno ko dan. Ne računajući to malo nešto ovo ono, ali generalno si bila kući. A ti dovoljno? E. Pa ajde reci sad, ajde reci. Pa rekao sam ti. To nije to. Šta? Pa to nije to. Nego šta je to? Pa to nije to što si izvukao mene. Nemo što ja da uvlačim ili izvlačim, kako se zove, ja sve znam. Znaš kako mene zovu u mojoj policijskoj stanici? Zovu me Tatica. Jer sam jebeni ćale za sve njih. Samo trenutak. Trenutak je prošao. Ostaj sam na mesec na trenutak. Tu sam ja, ne skiri se. Ostaj na mesec na trenutak. Naravno. Tata. Ja sutra idem na posao da radim, a ja sam da ti javim i tako da ću ostati u 6:33 da znaš. Ja da se spremim sutra i ja pičim na posao da znaš. Piči Jarane, mene nemoj da budiš. Pa samo da ti kažem da ću ja otići na posao sutra i... Oči, ne da ti nešto da sam nama da se budu. Sad ćeš pozdraviti tatu. Čekaj, sad ću se odmojiti tamo. Daj mi vodu. A nemam!
Lidija, vrati se. Da, Nin. Vrati se, Lidija. Ja sam tvoj novi tata. Lidija, vrati se k telefonu. Što se brigaš, tako ne priča. Lidija, vrati se. Lidija. Bolje spiti tvoju ženski, ona priča. Koju žen? Šta nam radila? Popila je kafu i ostavila je napolje. Ko bre? A, debi bre. Debi! Ko? Ile, obraćaj mi se! Ko mi si to rekao? Mam tati. Što? Šta je uradio? A to što me kontroliše. Kako te kontroliš? Nebitne. Šta je uradio, evo ti, pa koliko sam ja čuo, delo je baš pristojan. Baš pristojan? Pitam da ti pričam. Šta, gleda ovo što ti ja pričam? Da. Pa dobro, ja ono, nisam... Nikako niti kriminalac, niti ovo, niti ono, tako da nije problem što gleda. Ne, zato što mi moji roditelji ne daju da imam dečka. Šta ti ne daju? A ja sam malo od njega punoletna. Ček, ne daju ti da imaš dečka? Eto, baš to. Haos. A kako kad imaš 25 godina, valjda sama možeš da odlučuješ? Ja ti kažem ništa ne znaš o meni. Znam ja sve o tebi, ne sikiraj se. A šta znaš? Ajde objasni. Ko što rekao sve. Nisi danas nigde izašla. To malo to nešto ispred, to se ne računa. Generalno si bila cijeli dan kući. Tako da... Ja u svaku trenutku mogu, imamo aplikacije na telefonu koja ne može da se skine ovako, samo mi policajci imamo, znači možemo u svaku sigurnosnu kameru da uđemo u celom gradu, tako da mogu, imam oči i uši po celoj Srbiji, tako da to je najmanji problem. Gledaj. Nema šta da gledam. Gledao sam dosta. A gledaj, ti ništa ne daš ni meni, ni mom detincu, tako da... Ali treba da znam. Ne treba da znaš. Pa što onda pominješ to? Kad... Pa eto, to što ti kaže, ništa ne daš o meni. Znam sve što treba. Ne, pa ne daš, ajde. Ne daš ni koji sam u školi, ne daš ni mom detinstvu, ne daš ni gdje sam bila kad sam bila mala, ne daš ništa. Ali znam u svakom trenutku gde si. Buahaha. Pa to nema, nikakve veze. Pa to nema nikakve veze. I te kako ima veze. Pa ja te objasnim. Ajde se smuvamo pa napravimo vezu. Ja bih ti pričala moj detinstvo, sam mi popregao bez glave, bez obzira. Ona ne bi ni bio sa mnom. Ma pusti detinstvo, to je bilo pa prošlo. A, bilo pa prošlo? To nije bilo pa prošlo. Nego? Gledaj. Gledaj, ne buci me za jezik. Dobro. Zašto ja da te vučem? Gledaj, prijatelju. Samo se znači ti me, jednako si mi iznervirao, znači... Što sam ti ja iznervirao, bre, ženo, jesi normalna? Tako si mi iznervirao. Kažeš da se daš, ali ne daš, napraviš li nešto da si pametno, a ne daš ništa me o meni. Ako ti tako kažeš. Kad bi ti sve rekao o meni, o meni, ne bi ni bio sa mnom. Ako ti tako... I kad bi me pogledao, kad bi me vidio uživo, ne bi ni bio sa mnom. Dobro, iskuvira malo. A ja sam iskuvirala, ja samo kažem mislim, a to što nekoga istina zapravo. Pa, dobro. Jeste. Dobro. E sad ti nešto lepa, nisam. E sad ti ružna, jesam. To si ti rekla, ne ja. Kako se zove... Jel ideš neko... Daj čuti, bre, ni ti neće meni drugi, neće meni treći, neće meni četvrti, ajde, još da me ti ženiš, ajde. Da. Kad bi me neki hteo
ja bi se prekrstila levom i desnom rukom. Ako me neće, meni jedan. Što? Pa eto. Skini Tinder. Bože, dragi. Znači, ne znam što da radi, znači... Premorana sam, umorana sam. Pa kada će ležeš? Neću još da legnem, znači... Nešto sam, pa... Pa gledaj, ti si me razočarao. Kako sam te... O, okej, kako god. Brate... Pa ja sad ću ti kažem. Sljedeći godin ću se kandidujem za predsjednika, ali ne smiješ nikom to kažeš. A? Kažem, sljedeći godin ću se kandidujem za predsjednika, ali ne smiješ nikom to da kažeš. Tako da ću možda da budem i predsjednik. Čega? Mog kurca, pa Srbije. Dobro, i? Pa i onda možeš, imaš priliku da budeš predsjednikova žena. Prva žena države. Je li ti sad, ono, toplo oko srca? Nije. Ja mi to ništa ne znači. A pa jebi ga. Oću, budem svoj čovjek. Pa budi svoja žena. Budem svoj čovjek. Pa da. Ne zavisimo nikog. Čekaj, jesi ti jedinica? Imaš brata ili sestru? Imam brata. Mlađeg? Jednu godinu starije mene. Aha, pa li živite zajedno ili? Ne. Aha. Bez veze. Što? Ne bitno. Dobro. Jebi ga. Imam brata i polubrata. Isto, isto. Ništa, jebi ga. Znači, razočarao si me da ja nemam bukvalno reći. Izvinjavam se zbog toga. Biću bolji. Poradit ću na sebi. Ovaj, i ne znam šta drugo da kažem. Ono, sve ću da učinim. Da, da mi oprosti. Ne, kad ja razgovaram sa tobom, nekako ti ponašanje drugačije. Nego kad? Nego uživo. A ni ne poznaješ me. Pa ne, nego ja kad razgovaram sa svojim drugovima... S kojim drugovima? Super, mojim? Njima. Sa mojim drugovima? Mojim. A, okej. Okay. Nego mojim. Dobro. Razgovaram za mojim drugim, ali na neko se osjećam bolje. Njima je ponašanje super. Isto kao što imam još neke drugove. Koje sam upoznala. Da. Super. Gde se kupujem? Ti se nekako ponašaš. Ponašaš se, brate! No, što bi rekao, možete kod da si ti glavni, kod da si... Pa i ja sam glavni. Ne. Ja sam glavni ovdje. Ne razumem. Ponašaš se kod da si ti glavni, kod da si netrkano, ponašaš ja se kao, ne razumijem. Ja sam ovdje glavni, ali to jasno. A pa čekaj, pa misliš to, ako ti budeš imao ženu, će ti ženi nadirikuješ, kada će ti da će zaključiti da se druži, pa normalno. Da će ima drugove i drugarice. Drugove ne smije da ima, bro. Za jednog druga, 3 šamara, znači ako ima 2 druga, 6 šamara i tako, ako odluče se druži sa više njih, za svakog druga po 3 šamara. Pa sad ako i se isplati... Pa gledaj prijatelju, stvarno tako neće moći. Ali tebe volim, pošto si ti posebna, ti ako budeš imala druga, za tebe ću samo 2 šamara umjesto 3. A može? Gledaj prijatelju, udariš me jednom, zapamti, ono će ti popiti batine. Dobro, izvini, neću više. Šalio sam se, nemoj tako. Ona neće znati šta ti sleduje. Dobro, onda neću, onda, s tobom neću onda uopšte tako, s tobom ću onda fino. A može tako? Samo ti oborim ruku, samo ti stavim lisice. Pa to sam mi sedneš u krilo. Samo okrenem taj broj i kažem to se desilo. Pa upravo si, upravo si, onda ću paziti jebiga. Nisam ja takav ono. A čekaj, koga ćeš zoveš kad... Ma tišina dok ja pričam. Koga ćeš zoveš kad sam ja šef stanice? Ono kao da prijeviš šefa u policiji, to on ne ide, to on nema ništa od toga.
A ne brini se ti ništa za mene, imam ja svojih prijatelja. Ma imaš kurac. Imam. Pa dobro, ajde. Kuk se zove... Ti nije da smo prijatelji, oni stariji. Mene dosta, a druži sa mojim tatom. A, to onaj kuk se zove, onaj... Što ima, ono kratku kosu, onaj visoki. Ne? Kako bre, nije bre, pa vidio sam ti Čaleta pre neki dan sa njim, to onaj bre, kako se zove bre, zaboravio sam mu prezime. Podsjeti me samo. Ne znam. Da, znam o kome misliš, dobar čovjek se zove, ali nemoš, šta on meni može mi popuši. Prijatelju, tako za mojim prijateljima ne možeš da razgovaraš. Ba ne razgovaram s njima, s tom razgovaram, a ti si divna. Stvarno si divna. Imaš neku čar u sebi. O mojim prijateljima, ne možeš ništa ružno da kažeš. Nisam ništa ružno rekao. Rekao sam da je dobar čovjek. Znači, stvarno je dobar čovjek. Ali može mi popuši. Ali generalno dobar. Mi se nismo ona razumeli onda. Pa to ti kažem, nisi ti razumela, ja sam razumeo. On je dobar čovjek, znači... Ja sam razumela, ali ti si razumeo. Pa dobro, ajde. Ovaj, kako se zove, pa ništa, aj reci šta još imaš. Šta, neće pričaš sa mnom, šta ne razumem. Pa hoću, ali ne znam o čemu da pričam. Evo još malo pa da ležem, koliko sati, 3 minuta do 1. Što se kaže, u 9 u krevet. Priča, Lidija. Čekaj, pa nećem napričati. Šta? Pa, nema, to nećeš sad da pričaš, ono što si mi znao. Pa, tripuješ, ja ti kažem, hoću da pričam. Ja hoću da pričam s tobom. Evo, pričamo. Zar ne? Skoro 40 minuta već. Ne čujem te ništa, ne znam, si u dupe stavila telefon, ne čujem te. Prekrila si mikrofon, ne čujem te. Vrati se, Lidija. Šta? Ne čujem te, bo te... Približi se mikrofonu. Kažem, pričamo i kada se svađamo. E, to. Pa meni svaki razgovor s tobom prija. Bio prijatan ili neprijatan, ali meni to hrani dušu. Ti meni hraniš dušu. Ovaj razgovor ničemu ne vodi. Nije ti lako. Ničemu ne vodi ovaj razgovor. Kako ne vodi ničemu? Ali ničemu. Pa ničemu ne vodi. Da. Ničemu ne vodi razgovor. Gde ti Nikola, jesi čula s Nikolom? Koji je Nikola? Znaš ti dobro koji je Nikola, jesi čula s Nikolom danas? Koji je Nikola? Pa onim tvojim, znaš ti dobro. Kojim? O ovim tvojim, znaš, pa nema se praviš luda sad. Pa koji? Gde ti je Nidža, gde ti je Johnny? Ste se čuli, a? E, Lidija, Lidija. Ne znam kojeg Nikola meseč moraš... Čuvam ima neki... Moraš prezime na Nikola. Pa jebo prezime, pa jedini Nikola s kojim se čuvaš, mislim. Kako se zove, čuvam ima nekih romantičnih momenta između vas dvoje. Misliš da ja ne znam? Hajde, molim te. Ne znam ko je Nikola, znači možda mi kažeš ime i prezime. Oni što sam te boje. Pa one tvoje. Koji moj? Pa one što sam te boje. Znaš one tvoje. Ne znam objasni mi, znači sad mi objasni ko je Nikola. A nema se praviš luda, evo ti meni. Ali nema veze, ajde. Ja se ne pravim luda, ja sam dosta Nikola menila. Ajde, mlade si, oprašam ti. Znači, ja ne znam koji je. Op. Nema vezi. Prijatelju, jesi to mene prikljuživaš? Ko te bre zajebava? Koje je prezime, prijatelju? Ko te bre zajebava, ženo, jesi normalna? Ovo je tvoj Nikola, bre, što se čujete svaki dan, bre, jesi normalna? Pa ko je Nikola, ne razumem? Pa oni što sam te boja, oni što se čujete svaki dan. Koji što se čujemo svaki dan? Pa dobro, ne baš svaki dan, ali što se često čujete, nema meni da se praviš luda. Ponekad neki dan preskočite, ali znam ja sve. Ima valjda neko crnogorsko poreklo, koliko sam istražio na kompjuteru, nemam pojma.
Ja se s nikim ne čujem kao prvo. De ti je ninja. Ne znam koga misliš. Ti si majke mi lud i drogiran. Znači, stvarno ne znam koga ti misliš. Pa upravo si. Stvarno ne znam koga ti misliš. Jel si ti normalan, majke mi? Jel si ti normalan? Objasni mi. Drogiram se tvojom ljubavlju. Ti si moja droga. Ja stvarno ne znam na koga misliš, ja moja... Kako ne znaš, pa onaj što sam... Onaj što sam te boje. Onaj što se čujete često. Ne znam, pokaži mi fotografiju, a onda ću da ti kažem. Moću, baš ću da tražim njegove fotografije, boli me baš kurac. Znaš ti dobro na koga ja mislim. Ne znam, jeba te Bog! Ne psuj Boga! Ti si normalan, definitivno. Definitivno nisi normalno. Nemoj biti agresivna, Allaha mi. Da li ti to ćeš da raskinu? Ka prvo, ne govorim muslimanski, ako se crvim. Okej, okay, ispričavam se. Pa druga stvar. Ne kužim kaj si ljuta. Može hrvatski. Ne može ni hrvatski. Okej, okay, izvinjavam se. Zašto mrzim Hrvate? Mrzim muslimane. Što ih mrziš? Nebitno je. Pa izuzetno je bitno. Pa nebitno je. Kako se zove, čekaj, što, ti zvučiš mi kod hoćeš da raskinjemo, ono, a meni bi to slomilo srce, ja to ne bih volao. Ja bih volao s tobom da budem za vijek i vjekova. Da bi rekao, moj tata nisi me ni upoznao, hoće da budeš sama. Boli me kurac što bi rekao tvoj tata. Ne, nego bukvalno ovako kako sam ti ja rekao, zauvijek hoće ovo da budem. Aj, ponovim još jedno što si to rekao. Rekao sam da ponovim, okej. Okay. Rekao sam da bi zauvijek volao da budemo. Eto. Ne, ponovim što si rekao na malo. I sad bi te poljubio u čelo da sam tu. Ne, ponovim što si rekao na malo pre. Kratko mi je pamćenje, kako se ne mogu setim. Kao avion da, sada letim. Da si rekao da mog tata. Rekao sam da je dobar čovjek. Da si rekao da mog tata. Da je dobar čovjek. Da si rekao. Da je dobar čovjek. Ne, nisi to rekao. Joki, nisam. Da si rekao da te boli kurac za mog čoveta. Nisam to nikad rekao. Evo te, na kojim si ti drogama, evo te umišljaš. Izrekao si. Pa ja nisam nikim drogama, ali to izrekao. Ja tebe volim, Lidija, šta ti je, evo te. Pobogu, Lidija. Gledaj. Šta? Stvarno ne znam čemu ovaj razgovor, i čemu ova priča, i čemu... Vodi ka braku. Ovo sve. Vodi ka braku. Ovako svaki brak počinje. Ovako jednim kvalitetnim razgovorom u jedan ujutru. Jedan ujutru? Pa toliko je sad. Da. Gledaj, 1 i 3. Šta? 1 i 3, pa dobro, ajde ako ćeš da preciziraš. Gledaj. Ja ne imam ništa sa sobom. Šta ti je, Lidija? Pa pobogu. Kako si mi našla inače na fejsu? Jeli? Kako si našla na fejsu? Ej, jedva te čujem, ne znam šta se dešava, ne znam gde si stavila telefon, jedva te čujem. Pa to je druga priča što sam ti našla na Facebooku. A kako si me našla, to te pitam, gde sam ti ja iskočio? Nebitno je. Da, izuzetno je bitno, zato te i pitam. Pa nebitno je. Da, bitno je, odgovori mi. Pa nebitno je. Odgovori mi, bre. Pa nebitno je. Lidija, ne seri, nego odgovori. Pa kad bi ti ja rekao, ona će te ubijem. Pa ajde, reci, spreman sam na ubistvo. Ajde, reci sad. Nemoj da boš toliko grubo neko, onda ne bi prekinu. Pa jer pomneš jednu moju drugaricu. A, onu, kako zove, Anđela, ili tako? Ili tako? Eto, vidiš. Pa da... Iste ste, ja sam mislio da ste sestri. Mjuto sam se isto nekada. Hvala Bogu, pa nismo. Pa što, hvala Bogu, pa ako ti je drugarica, valjda, ono, bliske ste, ili tako? Ne, ne čujemo se. Ne čujete, što se ne čujete, pobogu? Nebitno je. Pa
Pa što, Anđela je baš dobra ovako, a i ti si još bolja, ne znam što se... Mislim, biste vas dve bile super, ono, drugarice. Ne, ja za nikim ne držim iz moje škole. Pa što tako, pobogu? Doslovno ništa ne. Ajde, normalno priče, ne čujem te ništa, evo ti. Dobro, aj, približi se mikrofonu, Lidija, ne znam gde si ga stavila. A mislim da je tako najbolje, da se s nikim ne družim. Pa možda i jeste tako najbolje, ali pobogu, što se ne družiš ni sa kim? Tako je najbolje. Pa, ti si najbolje. Ti si najbolje. Ja sam najbolja sama sa Da. Šta radiš s tim telefonom, žene? Da, čuvao sam ti prvi put. Strava, strava. Žena, majka, strava. Kraljica. Pa da. Gleda baku prasta. E, gledaš baku prasta? Da, pratim ga. Boli me kurac. Hvala, pa nije dugo snimao. Baš mi briga za njega. Pa što tako jebote, baš je ono šmeker. Ja da sam žensko, ja bih, na primjer, bio sa njim. Ovako. Slušam. Ne dopada mi se tvoj rečnik. Više mi se ne dopada tvoj rečnik, ne znam čime vam vodi ovaj razgovor. Ispričavam se. Ispričavam se. Ništa mi se ne dopada kod tebe. Nemoj tako. Zlučuje me više. Nemoj tako, bit ću bolji. Alaha mi. Velikog mi Alaha, bit ću bolji. Lidija, ajde postanemo muslimani. A da postavimo ti ja muslimani, da idemo u džamiju da se krstim. Nije krštenje, oni to drugačije zovu, ali da idemo da budemo zvanično muslimani ti ja. Hoćeš? Može, evo samo zapišite da se ubijem. Tek ona može. Pa što tako? Eto tako. Ja se nikome ne klanjam. Dobro, nikome. Dobro, okej. Ja svoju veru volim. Dobro, slušaj ženo. Ja da budem musliman. Dobro, okej, okay, ajde idemo, idemo onda u katoličku crkvu da postanemo Hrvati, može tako. Ne nerviraj me, znači, ne nerviraj me. Okej, ispričavam se. O, ti lepo kažem, neću budem Hrvati, neću budem musliman, ja volim svoju veru. Ja isto, ali malo reku da prošaramo. Ajde idemo kroz da budemo šiptari, šta misliš o tome? Ni to. Što ne, šiptar? Pa mi smo nastali od šiptara. Ja ne znam, više, čemu ovaj razgovor? Čemu ovaj razgovor? Nemoj ljubavi, tako. Nemoj ljubavi. Trebaš mi. Samo ti. Ubiću se, evo, držim pištolj u ruci, za kurac me povuci, ubiću se ako budeš raskinula sa mnom. Nemoj, Lidija, ne molim te. Ne molim te. I žena me ostavila i sad i ti još, pa ja samo da se ubijem. Pa mi nikada nismo ni bili vezi. Nismo. A ja sam mislio da ovo bila veza. Ubiću se. Život nema smisla. Ti se ne ubijaš zbog mene, nego zbog sebe. Da, jer ne mogu da... I to samo rade ludaci. Pa nisam se još ubio. I ti nemaš muda. Što? I ti nemaš muda da kažeš, e, ja ću dađem bolje i pametniju. Ti nemaš muda, kao što ga ja imam. Ali nema bolje i pametnije od... Nema bolje i pametnije od tebe. To takva ne postoji. Ti si najbolje. Ja kad kažem da sam nekim završila, ja sam završila i stavim tačku i nekog blokiram. Ja stavim zarez.
Kako si mi ti ovako inače? Sad nikako. Što nikako jebote? Evo ja super, danas malo pre šeto, fino vreme, ovo ono sutra ću na trening malo i tako. Ovo, šta ćeš ti sutra radiš? Sutra idem da radim. Aha, od kad do kad? Kad dođem kući, došla sam kući. Nisam ti to uopšte pitao, nego od kada do kada ti traje smena. Eto, rekao sam ti. Nisi mi ništa rekao. Od koliko sati... Rekao sam ti, kad dođem kući, dođem. Pa jedan, potrebaš mi glupo pitanje, što bi rekao moja keva. Ne proseraj se. Čekaj, a ti dok si na poslu, možda kuckaš? Ne mogu. Ne možeš? Da ne mogu. Pa bez veze, vidiš, ja mogu. Se zove... A baš me briga za tebe. Ajoj, to me pogađa u srce, nemoj tako. Umeš da pevaš i to, pošto ja neko malo nešto oko bavim muzikom, pa koji ćeš da uradim neku pesmu zajedno, nešto, a? Šta misliš? Gledaj. Gledam. I slušam, pre svega. Odgovori mi. Ne znam šta da ti odgovorim, jer sam napravimo besna. Napravimo pesmu zajedno. Besna. A boli me kurac, nego mi odgovorio, ću napravimo pesmu zajedno. To će tu raspoloži. Šta misliš? A šta, a umreš da pevaš i to? Lidija odgovori na pitanje. Ja. Umeš, a? Opa. A otpevaj nešto. Sad ti ja neću odgovoriti na jedno pitanje. Bravo, ajde mi otpevaj nešto da čujemo. Nešto ovako, nešto iz tvoje neke pesme što slušaš od Cece, od nemam pojma šta slušaš već. Neću ti ni pevati. Ajde malo sam otpevaj, jednu sekvencu, ne moraš celu pesmu. To su moja pravila. Boli me kura za tvoje pravila, ali kažem ti otpevaj mi nešto. Rko, malo se zajebao. Znam, izvini, šalio sam se, neću više. Da možeš da kažeš mami i tati, a meni ne možeš, znači... A ne mogu, mama i tati će me bio. Mama i tati će me bio, ako im kažem. A i još ti klinjam za mene. Nisam, nemoj tako. Ti si posebna. Ima nešto posebno u tebi. Nisam. A svi muškarci su obuzdovani, onda zato nemam... Šta bre? Ne, nisi, ponašam se grozno. Ja se ponašam lepo, a kad misliš da se ponašam grozno, to se ja samo šalim. Tako da, to ti je to. To je sve šala, mala. O, tako je. Pa ti nikad nisi ni bio ozbiljan. Jesam. Hajde, evo sad se ozbilj. Evo, u redu. Smo juče lepo... Smo juče lepo pričali, ja ti juče lepo pitam, ali sapunjaš mačora, pričali smo malo ove neke sportske teme, lepo smo pričali, ne znam šta ti je danas odjedno, evo te. Pa odgovori Lidija. Nebitno je šta mi je. Bitno je, zato što meni je stalo do tebe. Ja nemam nijedno osjećanje prema tebi, zato što tebe nisam i dogužio. Mogu da te pitam nešto, ali da budeš iskrena. Izvoli. Zahvaljujem. Ako ovo između nas ne uspe, a ja bih volao da uspe, ja bih ti htjela da budeš sa mojim bratom. On je sličan ovako kao ja, samo što je još bolji. Ako ti ja nekim slučajem nešto izneverim, on te nikad neće izneveriti. Znači, nikad. Ne znam kako se zove tvoj brat.
što je to. Uopšte imam Face, bi vidjela fotografije i to sve, pa ono moram da posljednim. Nema Face, znaš kakve su ove današnje generacije, niko od njih ne koristi Face. Današnje generacije koriste Face. Tako da nemoj da se ti te baš, samo nego reci mi kako se, kako upisa na Face-u. Ko? Pa tvoj brat, ne, nego moja pokojna baba. Upisan je Davor Marjanović. A vidiš kako sad možeš lijepo da kažeš. Pa da, upravo si. Je ti tvoj brat spava ili ne spava? Spa, ne, ne, što? Pa neka me dodao da on na Face-u. Pa nije to sad, kako se zove, sa tamo nešto poslovno radi, pošto on je makro, znaš, i onda drži kurve. I onda sad uveče radi i onda ujutru tek dođe kući. Aha, a šta hoćeš, da mu ja to isto budem? Ne, ne, hvala. Ne, hoćemo mu ti budeš žena, da ga voliš. I da on tebe voli. I da te opali goli. Neka nađe drugu. A šalim se bre, ne radi on to. Neka nađe drugu. Sad će uskoro da dođe kući. Da ti uleti kruć. A neka nađe drugu. A, dobro. Što ja za to nisam. A ja se bacio nisam. Ali ima puno para. Baš mene puno para. Mene pare ne zanimaju. Baš puno, puno para, ono. Mene to ne zanima. Što, pare... Ti me dotiče. Pare okreću ovaj svet. Ne okreću svet. Pare samo kvare ljude. A. Nego ljubav okreće svet, je li tako? Je li tako? Ljubav je nešto grozno. Ljubav je nešto savršeno. Od Boga. Od Allaha, lično. Gledaj. Gledam. I slušam, pre svega. Ja ne znači imamo razgovor, stvarno, ali stvarno volim. E, gledaš Geđu na YouTube-u. Ne. Pošto ti imaš ženu... Ja nemam jebenu, okej, okay, nemam ženu, rekao sam ti to već. Raskinuli smo još pre... Ja znam da imam. Još pre dugo. Pa ja znam da imaš. Kako imam, odakle mi je žena? E, nađi mi jednu sliku sa ženom. Ne. E, ako mi nađeš jednu sliku sa mojom ženom, online, evo, častim te 150 evra prvom prilikom kad se vidimo. U stvari, mogu da pitam kolege, ja ti uplatim na račun, tako da ne moramo i da se vidimo. Da ne prijatelj, ono tvoje pare nešto ne znači. Ne, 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 nebitno su, slušaj bre, nebitno su pare, nego a, iz principa, ako uspješ da mi nađeš sliku da sam ja sa mojom ženom, evo ja ti častim. Evo ti to, da si ti slika skinuo za interneta da nemaš ženu. Ma bre. A, pritom si, ali pritom... A znaš ko je Geđa? Ne zanima me. Ti me interesuje to tvoje šale. Nisu šale, oto, ću te ponu sa Geđom. Ja sam ozbiljna. Dobro. Znaš ko je Medži? Ne interesuje me tvoje šale. Nisu šale, evo te. Prvi i posljednji put. Dobro. Ja sam ozbiljna. Ja sam ozbiljna. Ja sam sa svojih 24 godina. Dobro. Da sam u životu propatila. I da propatim za 25 godina ne pada mi savršeno na pamet. Dobro. Smo uvi sa Geđom onda. Znaš koji je Gradimir Mitić? Sedneš mi na kitić. E si tu Lidija jebute? Šta ti jebute? Ba, ovaj razgovor je baš onako veselo počeo i onda si ti odjednom postala tužna. Jesi možda u PMS-u? Šta ti je? Lidija, vrati se.
me to. A, pa dobro. Šta ti je, evo ti, koji ti kurac? A pričaj o nečemu. Šta ovako kao pričamo, a ćutiš sve vreme. A pričaj o nečemu. Lidija. Pokreni neku... E, konekcija se gubi. A bolje, korac. Alo, jesi tu? Tu sam, evo. Ali imaš TikTok? Imam. Okej. Okay. Pokreni neku temu. Tema promeni, pa tema ne može se promeniti. Ajde, približi mikrofon koji se zove, ne čujem te. Tema ne može se promeni. Pa ne mora se promijeniti, samo pričaju o nečemu, zato što čutiš sve vreme, onda kako vodimo razgovor ako čutiš, to ne ide. Zašto čutim? Da. Evo ovako, sad ću ti kažem zašto. Ajde, da čujem zašto. Prvo, niti sam ljuta, niti sam besna. Znaš onu čuvenu poslovicu, internacionalno? Ko se ljuti, letimo kruti. Mahatma Gandhi. Interesuje me poslovicu, ću se da kapim da se završim. Dobro, ajde, slušaj. Niti sam ljuta na tebe, niti sam ljuta na tebe, niti sam besna. Nisam ništa od toga. Nisi. Ne, nisam. Pa dobro onda. Druga, to je bila profesor, druga stvar. Da čujem. Ne dam ja tebe, ne daš ti mene, ne možemo da se zajebimo na dvoje... Ti u mene, ja u tebe, ja se ne znamo. Ja tebe odlično znam. Moraš upoznamo uživo. Ja tebe odlično znam. Znam te od druga kad, stvar, kad si mala bila. Druga stvar, to je druga stvar. Druga stvar je, ponašaš se odvrto prema meni, grozno prema meni. Kako to? Govoriš neke neistine što kao na primer, istine nisu tačne. Kao na primjer? Što si joj rekao mom ocu? Šta sam rekao tvojom ocu? Ne. Tvoj otac je dobar čovjek i u pravu je. On je u pravu. Nedopustivo. Druga stvar, iako budem htjela da imam dečka, ja ću ga možda imati. A zašto sam ja tebe dodala? Zato što sam seksi, realno. Brati, zato što sam dojaja lik. Ne, ja što mislila... Ne, nego što sam mislila se drugačije od ostalih. E pa, Bogu me se pokala, pogrešila sam. A ti znaš da sam ja poznata ličnost? Pa ja sam te skapirala odavno. E pa da. Znam. Ti sa mnom da izađeš u grad, to bi jedno 250 ljudi minimum stalo da se slika. Znači onda, ne znam u čemu mi lutko da pričamo. Znači treba da ceniš to što pričaš sa mnom. Šta da ja cenim za tobom? I sad treba da mi se izviniš. Izvini mi. Ja sebe se izvinim, te treba meni da se izviniš. U redu, izvini. Prvo mi ćeš, ja radim u policiji, drugo... Pa joj radim u policiji. Pitaj u policiji za mene. Pitaj u policiji za mene. Samo sebe lažeš. I bilo se mi jučer rekao ja radim u policiji. Ja sam mi govoriš, ja sam poznata ličnost. Pa ja sam poznata policijska ličnost. Mene ne lažeš. Idi pitaj, idi u prvu policijsku stanicu i pitaj za mene. Evo, idi u prvu policijsku stanicu i pitaj za mene. Ma mene savršeno ne interesuješ ti. Pa kako šta seraš ako ti ne interesuje? To isto kao da ja pričam, sat vremena pričam, e kako ovaj zid lep, a mene taj zid ne interesuje, pa kako tako? Ja sam htjela da budem sa tobom. Ja ne bih. Ali ti si drugačiji, ti si isti kao ovi ostali. Ja sam mislila da si drugačiji, ali nisi isti kao i ostali muškarci. Slušaj, ja ne bih pričao sat vremena sa tobom, ili ti sat vremena i 4 minuta i 42 sekunde, da ja tebe ne volim, znaš. Čim pričam s tobom, znači ja tebe volim. Upolim te golim. Pa ti da mene voliš, ti ne bi imao ženu. Upravo si. Upravo si.
Tu si u pravu. Dragi. Aj, ženo, mrš, bre. Eto, to dokaz da te volim. Eto, sad vidiš. Ljubav, ne može sad dokaže preko žice, to samo mora da te nauči. Moramo da se nađemo uživo, da te poljubim. Šalim se, naravno. Vrlo teško. Vrlo teško. Pa, ti si teško. Dragi, ja odlazim kod Dragana, ne mogu. A mrš, ženo, ja neće te slušati. Eto, sad sam oterao ženu zbog tebe. Jesi sad srećna? Jesi sad srećna? Kao prvo, to ti nije bila žena, kao drugo ti je bio brat, a drugo, nemoj da mi da lažeš. Bili brat uš troka vrat. Nije tačno, bre, Lidija, to sam se ja sam bio, ja sam sam glumio i ženu i sebe, znači to je sve zajebancije, ti znaš da, ma znaš kurac. Šta ima kod tebe ovako još? Znam ja sve, što niko ne zna u ovom svetu. A vidim ja si u tom svom svetu. Wow. Ja ti kažem, ja ti nešto pričam o sebi, pa ti ne bi znao, ti ni ne bi se htio vidjeti sa mnom sutra dan. Onda mi bolje ne priče. Nek priča kao da bi... Ti bi rekao, ova je luda, ova je retardirana. Ma jo, ova je bolesna, ova je takva. Ma ja ti bi to rekao meni. Ma jok. Taman posla. Ja sam htjela da budem za to, ja nisam htjela da budem za to, ja sam htjela. Jer si stvarno lijep. Pa dobro. Pa jer si i simpatičan si mi. Što jesi? Ne mogu da kažem, lijep si mi i simpatičan si mi. Dobro, kako se zove. Ali tvoji postupci vole nekako drugačije, na drugačiji svet. Kakvi postupci, lutko, znači, brate mi. Sad ja moram kažem kuda ovaj razgovor vodi. A tako? Kuda vodim? Kuda vodi? Beograd na vodi. Hristos se rodi. Pa ne vodim nikuda. Ja htjela da budem sa tobom, ali ti postao bezobrazan prema meni. A kako to? Pa lepo. Ja ti napisala poruku ono. Ajde, pričamo na kraju, kasnije ćemo ja napisala, ok, važi, ti me nazovi kada budeš mogao, ti se me nazva, rekao da zove me za 15 minuta, ne znam što sam rekao, za 15 minuta, da sam rekao, ne, ne znam, ja sam te ja nazvala, da, ona se ime ti pitao šta radim, ja sam ti rekao dramatičan film, ti si rekao, boli me kurac, Lano si mi to rekao. Nisam. Posle toga... Kad sam ti to rekao? Kad sam ti to gleda rekao? Posle toga sam... Umislila sam to. To ti nikad nisam rekao. To se nije desilo. Jesi! Posle toga kad sam rekao nešto za mog tatu... Ja kad sam nešto rekao da je moj tata bio u pravu za to i to i to, ti si rekao... A boli me kurac za njega. Nisam to nikad rekao. Umislila si, znači to, ako mi nađeš taj snimak gde sam ja to rekao za tvog tatu, evo ja ti, evo, poljubit ću te u usta onda, ono. Ma ne moraš ti mene šta ja tebi da snimam, gdje te tako nešto, kad ja znam da si ti to rekao. Pa nisam to rekao, umislila si, možda ti se učinilo, ali nisam to nikad rekao. Možda sam rekao nešto u fazonu, moli me gnjurac, zamolio me gnjurac nešto da mu učinje, neku uslugu, nešto. I ti si onda pomislila da sam rekao boli me kurac. Što bi mi bolio kurac? Mene nije pravo povredilo to što si ti rekao za taj film što ti ja, za ovaj film što ti ja rekla. Ko mene je povredilo to što si rekao za mog oca. Ma nisam i za sina i svetog oca. Otac je najveća, moj otac je. Najveća svetinja i to ćeš morati... Ne, tvoj otac je dobar čovjek, ja tačno znam ko je tvoj otac, to je najmanji problem. Tako da ja to nikad ne bih rekao za njega. Ako mi nađeš taj snimak, evo, poklonit ću ti ovu zgradu. I da, još si rekao da je mog prijatelja, koji je tatin, isto boli me... Nisam rekao, ne rekao. Ne, da poznajem ono nešto dobar je kao čovjek, a me boli kurac za njega. Ne, nisam rekao me boli kurac, nego možda mi popuši. Ali sam rekao da je dobar čovjek. Što? A čekaj, a to što... Isto. Ali vidiš, to je problem kod vas žena. Ti se uhvatiš za to nešto što deluje loše, a uopšte nije loše, a nisi se uhvatila za ovo dobro što sam rekao za njega. Ja sam rekao da je on dobar čovjek. A može mi popuši kurac.
On je dobar čovjek. Jel' tako? Jesam to rekao? Jesam lepo rekao, on je dobar čovjek, to sve stoji. Ali može mi popuši kurac. Ali generalno je dobar čovjek. Jel' tako? Ne, nije tako. Kako, nego kako? On je dobar čovjek, znači on bi, bez obzira što mu nisi ćerka tom tvom prijatelju, on bi za tebe sve učinio. On je dobar. Znači ja to znam, ja znam ko je to. To je onaj, ono, srednje visine, otprilike, onako malo prosjed, se zove, ali generalno dobar čovjek, no, no, nema šta. Nije to taj. A, ja, onaj drugi, da. Pa i to je dobar, šta, nema šta. I ne daš gde živi. Znam ja sve, lutko, nemoj ti da se sekiraš, nemoj da sumnješ u to, znači. Znači, ne znam, ja sam htjela da budem za tobom, ali ti si stvarno nepromjenjiv čovjek i ne znam. Ma ja sam promjenjiv. Ja sam promjenjiv. Ja bih bila za tobom, makar jedan dan, ja bih se ubila. Nemoj tako da govoriš, lutko. Nemoj tako da govoriš. Ne bi ni držala ni jedan dan. Ma ni ja da ne bi izdržala, budem se to. Pa što tako misliš? A sa bratom? Kojim? Pa tvojim. Šta mojim? Opalim te golim, sa mojim bratom. Šta sa tvojim bratom? Pa da li bi sa njim izdržala da budeš? Pa neka on podvodi druge djevojke, ali mene neće moći. Neće on tebe da podvodi, on će tebe da voli. Ja za takvima neću da budem. Dobro, lepo što imaš stav. Ja volim djevojke koji imaju princip, koji imaju stav, koji je zdrav i prav. Znači, to je kvalitet. Vidi se da si kvalitetna osoba. Znači, tu se vidi da si kvalitetna. I takva treba svaka ženska osoba da bude. Ne znam, treba da napraviš YouTube kanal da tako pričaš, da budeš life coach. Mislim bi imala 6 miliona subova. Znači, evo majke, za jednu noć. Da bi ja ispala žešća budala. Ne bi ispala žešća budala, treba žene da se ugledaju na tebe. Treba da se ugledaju, bre, na tebe. Slušaj, prijatelji, da ti ja nešto saopštim. Ako ti radiš u policiji, znači da sam imala jednu krivičnu prijavu... Znam sve, evo, pišem mi ovdje na monitoru sve, bre. Nego nisam teo to da te podsjećam, ako se zove čisto da budalo. Drugu krivičnu prijavu sam. Imala sam dve krivične prijave. Znači, idem na suđenje. I imam dosta problema, jebe mi se za sve. Ja ne znam gdje udaram. A čekaj, kada si to uradila? Pošto ovdje mi ne piše datum, kada si to uradila? A koje je za što sam uradila? Pa za ovo prvo. A za krivičnu prijavu? Pa da. To sam uradila. I to je nebitno. Pa izuzetno je bitno, zato te i pitam. Zato što ako mi kažeš mogu da ti na osnovu datuma da ti odredim dobrog advokata za džabe. I onda tu možda prođeš ono, znači, bit će ti do jaja. A koji će mene da pomogne advokat, majke ti, to pa su da, djeca od pre 17-18 godina, 18-19, pa 16-15. I kako si izvela to? Kako sam izvela, ajde bre. Pa da. Kojom metodom? Ja sam bila korotorna šteta, oni se me navukli. Ja njima dala broj telefona, ja i pola budala, ajde bre. Na šta su te navukli? Na drogu? Na drogu nisu, hvala Bogu. Nego napišu. Ja ću to sama da reši nekako. Ja ću ga rešiti. Pa to ono što si pričala, a? Ne, je to... To ću ga sama rešiti. Pa bolje. Sve moraš sama da rešiš. Budi samostalna osoba. Pa kad ti ne možeš ni sebi da pomogneš, kako ćeš i mene pomogneš, majke ti? Veruj mi, ljubavi, tebi kad pomognem, to će i meni da pomogne.
pusti me, već da hoće da me ubiju, bolje da me ubiju nego da... Ko će te ubije? Navedi imena. Tebe neće, niko mene hoće. Ko će te ubije? Ko će to? Debre neće me ubiju. To je moja stvar, man. Šta, Debre i mene hoće svi želi da ubiju, imam hejtera koliko hoćeš, ali svi oni mogu da puše kurac. Gledaj. Ne daš ti ko sam si ja govno upletala, znači... Mogu misliti. Treba da vratim pare, 2000 eura. Kome? Meni! Meni treba da se vrate 22.000 eura! Aha. Kako haos. Ni to nije vraćeno, ni to nije vraćeno! Pa to ti nikad neće ni vratiti. Nema ništa toga. Neće ni za sto kuraca neće da mi vrati, eto. Pa neće ti vratiti nikad. Čak će ti uzmu to što sad imaš, ono, mortiš na ulici, živiš verovatno. Kad prvo ja ne živim na ulici, nego bivši dečko mi nije vratio pare. Bivši dečko? Ti si još uvijek sa njem? Da. Ti si, znači, još uvijek sa njim. Ne. O čemu ti pričaš? Ne, ne. O čemu ti pričaš, bre? Ti si još uvijek sa bivšim dečkom, a meni nešto pričaš. Sram te bilo. Ne, nisam za njim. Joki, nisi. Ko, sigurno je tu sad pored tebe. O kako, kako ja da znam da sad on nije pored tebe? Ti nisi normalan, majke mi. Evo upali kameru da vidim da li si sama ili da li on to. Ti nisi normalan. Ajde, pali ako smeš. Napad je najbolja odbrana. E, sam što se te blokira, znači prekine vezu, znači šta no? Nemoj ljubavi, šalio sam se. Nemoj, molim te, šalio sam se. Oprosti mi. Oprosti mi. Znači ti prekine vezu. Znači ti prekine vezu. Kako si ti ovako? I na mene. Slobodno možeš da zaboraviš. Nemoj tako, samo sam tebe čekao u životu. Znao da ti da si mene voleo, ti mi tako ne bi ni pričao. Aj, pevi mi neku zvezdinu pesmu da me raspoložiš. Može? E, ne čujem te, opet si stavila telefon kako ne treba. Ne, nisam ja za tebe, nađi neku drugu devojku. Nemoj tako. Ne, nisam ja za tebe. Jesi, ti si savršena za mene. Aj, pevi ne, nisam. Slušaj, bre, aj pevi neku zvezdinu pesmu da me raspoložiš. Ne, ne, neću pevati. Pa ne, neću ti pevati. A što tako? Tako. Pa što tako? Tako što mi se može. Uf, a si opasna. Tako što mi se može, tako što mi se hoće. Slatka si ko voće. Ako ti smeš, ti upali kameru. Ja ne smijem, ja se plašim. A? Ja ne smijem, ja se plašim. Stidljiv sam. Ono što ima da priča sa tobom, ako neću da upališ kameru. Pa upravo si. Ali kamera te vidi... Da te vidi ljudi, da te vidi cijel svijet. Pa da. Haos, haos. Kako se zove? E, idem kako stav... se zove da sad... Slušaj, seriji. Kako se zove, ja ti? Alo, bre, slušaj. Čuti dok ja pričam. Idem na spank, zove pa se čujemo sutra. Alo, bre! Ajde, da li posljednji put si mi neko da čuti? Čuti tim, bre. Ajde, važi, ljubim te, čujemo se. Ljubim te u čelo. Volim te. Što si mene zvao, majke ti? Kada ću sa mnom pričaš? Volim te. Šta, bre, neću pričam, pričam u sati 20 minuta već. Ajde, čuvamo se, volim te, pa ćemo pričati sutra. Ajde. Pa ljubim te. Čekaj, pa si ono zvao? Šta, bre? Ja sam jedno, koji si ono kino zvao? Ajde, čućemo sutra, ćao. Neću, objasni mi. Šta, bre, ti objasnim? Da objasnim što si mene zvao, već što nam pričaš. Pa ti si rekla da te zovem. I hoću pričam. Da, jesam. Ali, ono, ne više od sat i po, ono. Ne,
Ajde, čućemo se sutra. Može, čekaj, ko ti sutra sada smenu radiš? Sutra, kad si ti slobodna sutra? Kad dođem kuće, to ja sam tad slobodna. Pa dobro, od koliko sati, reci, od koliko do koliko sati. Pa možda od 3, možda od 4, možda od 5. Dobro, ja sam ono, od 5 isto. Dobro, znači, koju smenu sutra da radiš? Pa drugu. Od do koliko, do koliko? Od 12 do 6. Znači, do 6 uveče? Pa do 6 popodne, da. Pa šta, probudit ćeš ti da posao, ne brinem se ja za tebe. Pa da, ali pre toga moram da odradim trening. A da, boli tebe kurac! Pa da. Gde što si mi ono zvao onda, prijatelj, što si mi ono zvao? Što si mi ono zvao? Iskreno, ne znam ja. Aj, pa što si me zvao? Čekaj, ja hoću budu za to, ti neću budu šanu, ti me ne zebaš, ja tebe ne zebao, šta hoćeš više? Da. Objasni mi sad! Šta da ti objasnim? Majke mi objasni mi. Šta da ti objasnim? Objasni mi ovo neka zebanci, ali ovo neka skrivena kamera, šta? Pa nije skrivena kamera kad je ugašena kamera. Ali nije se skrivena kamera. Pa nije skrivena. Što nije se skrivena kamera? Da li ti meni govoriš nešto nekom ljubavlju, a ti nosiš burmu i imaš ženu. Si ti tačan, majke mi. Govoriš da mene voliš da ja budem žena. Ali nije tačno. To mi nije burma. To mi je posmrtni prste. Znači to kad neko umre, onda to se nosi tako. Meni je ono... Umrla mi je bivša. Zgazio je kombajn. Da svi da radimo, da svi... Što se treba da radimo, da svi da kukamo, šta? Ne razumiješ da ti žena bivša umrla, šta? Ne, samo ću ja da kukam. Samo ćeš ti! A jelite, ćeš tako upao da kukaš kad budeš bio sa mnom? Neću, kad budem bio s tobom, ti ćeš mi biti centar sveta. Daj, majke, ti ne upetaj, posti. Pa ja te volim. Ti da mene voliš, ti ne bi ovo sve radio. I kad ti bi sa mnom pričao, normalno izginio bi mi se za sve. A ne bi ovako, ja molim da spavam, pa za čemu, pa ona. Čekaj, tišina dok ja pričam. Znači, ako te volim, znači da ne smijem da idem da spavam, je li tako? Ja, pa su to moje pravila. Pa, ti onda nemoj da ideš da spavaš, moja pravila su da idem da spavam. Prosto. Je li tako? Čućemo se sutra. Tišina dok ja pričam. Sutra ćemo da se čujemo, ja sad idem da spavam. Me nećeš dobiti nikad. Ajde, čućemo se sutra. Dobit ću te, ne brini, ajde. Nikad me nećeš dobiti. Ali ja te volim. Ne, pa nećeš. Tišina dok ja pričam. Ja ću te ono blokirati, pojente se. Ama ja ću te blokirati. Nemoj da me blokiraš, molim te, nemoj. Pogiraću te. Anđela, ova naša zajednička prijateljica, mi je rekla sve najlepše o tebi. I od tog trenutka sam poželeo da te upoznam. A šta je ona ti govorio od meni? Šta je ona ti govorio? Šta je za meni? Pričala mi je svašta. Sada sam gledala, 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 ja sam joj rekao da te ne ugovara. A ja vređala me! A šta je rekao da mene? A šta, čekaj, ona ima dete, ona se udala, šta? A šta ja treba da kažem? Pa bolje da ti ne kažem šta je rekla, baš je ružno rekla. Boli mene kurac šta je ona rekla, ja ću se njoj sve da kažem. Da, ne smijem da ti kažem. Ne smijem da ti kažem šta ti je rekla. To baš samo... Oj me, kurac, pa se priča šta da kažeš. Rekla je da si svinja, da si mali. Što bi rekao mu... Što gaš je, ja znam šta je prava istina, a boli, Bog sve vidi. Bog će nju da ga kazi, neće mene, meni se jebe. Da, rekla je kad se zove da će te bije kad te vidi. Mislim, ja sam joj rekao, alo, nemoj tako priča život. Uj, to me zabole kurac za nju. I rekla je da, zabole me kurac. Rekla je da nosiš štanglu u rancu i ono, kad te vidi, kaže da će ti polupa bubrige.
Oj, daj, ajde vidi to da vidimo. Ja sam mu rekao, alo bro, ženo, nemoj tako pričaš, nije lepo. Pogotovo što po tebi vidim, tebi se u očima vidi da si dobra. I onda mi je baš teško bilo kad sam je slušao. Aha. Da, još mi dala njen broj telefona. Još mi zvala. Pa zamisli koja smo dobili. Ajde. I rekla da si retardirana. No, boli me vrakurac, mene to ne može za... A gledaj, mene to ne može da povredi što će ona kaže meni. Znam, i rekla je kao ima dokaze, ali, ima dokaze da si lažala u ludnicu. Gledaj prijecu, gledaj. Ali ja njoj ne verujem. Ne, ne brini, ja njoj ne verujem. Slušaj prijecu. Ja njoj ne verujem. Slušaj, da ja završim nešto. Ti i ona možete svašati da kažete meni svakakve ružne reči o meni. Mene to ne dotiče, niti me zanima. Ali porodicu čarne celi mi. Ne, ja njoj ništa ne verujem, kako se zove. Ja, znači, ja znam da si ti dobra. I vređala ti i familiju i sve, ali to nisam, to neću ti govorim, to je baš ružno, no? Ti i ona me više ne zanimate. Ne zanimate me. Pa što ja? Pa ja te volim, jebote. Ja te baš volim, onako istinski. Gledaj, zanimate me ni ti, ali ti možeš samo da se toj kuretini, što god da je pridružiš. Pošto je ona družila sa nam u srednjoj školi. A pošto sam ja jedina bila rame za plakanje, e pa slobodno se njoj pridruži. Šta je ona s njoj pridružena? I da, i prenesi joj ovu jedinu stvar, da ja sve stvari znam o njoj. I da, prenesi joj. To i ti prenesi, već šta ja imam da ih prenosim, ja nisam poštar, ja sam policajac, ja nisam poštar, prenesim i dosta mi je oštar. A i tebi ćeš da prenesem. Ja te volim, Lidija. Mislila sam da budem za tobom, jesi dobar čovjek, jesi, ja mislim, patičan i lep. Ali vidim što se pokajala. Ali, avaj. I opet ću morati da rodim suze, kao što sam rodila 24 godine. E sad moram i opet da rodim suze. Neću što da vas vidim. Nemoj da roniš. Vidim. Ne budi gnjurac. Vidim. Neću da vas vidim. A znaš da ni tebe, ani nju. A čekaj, šta sad radiš? Mislim sam da budem za tobom. A šta sad radiš? Neću. Lidija. Češ nikad. Lidija, šta nikad sad... Nikad da vas vidim. Lidija! Šta nikad. Sad radiš? Šta sad radiš? Šta sad trenutno radiš? Spustila me. Da.